Šta? Opet se budim u 7. Šta? Opet ova stvar? Davide? Arture, si li budan? Da. Ej, šta je ovo? Šta je ovo? To je David postavio. David? U redu, brzo operi zube, spremi se i dođi na doručak. Davide? O, opet ovo, kao i uvek. Opet bez paste za zube. Ali iskreno, sapun i nije bio tako loš.